Ispred fabrike Resnog alata u Čačku jutro se okupilo, kao što vidite, blizu 130 radnika sa zahtevom da se nastavi proizvodnja u ovoj fabrici, jer kako i sam ministar odbrane u svom dopisu naglasio, ugrožena je bezbednost Srbije jer se preduzeća za namensku industriju ne snabdevaju specijalnim alatima, tako da oni samim tim otežano posluju. A kakva je zapravo situacija u ovom preduzeću, reći će nam najbolji radnici. Sa nama je danas i gospodin Milojko Đoković, koji je 35 godina radio u ovom preduzeću. Da. Milojko, kako je vaše iskustvo i šta ono što zapravo vama imperativ u zahtevu? Šta nas interesuje? Nismo primali plate već dugo vremena i ono što su nam dali za otpremine, mi smo morali potrošiti da bi platili svoje račune, da li to kroz struju, mobilne telefone ili bilo šta. Te pare su nam već otišle. Oduzeli su nam objekte tamo, i halski prostor preko pruge, nezakonito, i to niko nije dokazao da je nezakonito oduzeto. Ostavili su nas ovde koji nemamo pravo da primamo pare sa biroa, kao uzeli smo neke pare. Koje par mi uzeli? Teško nam je, stvarno, neki radnici rade. Znači, kako to može u fabrici Reznog neko da radi, neko da ne radi? Prvo mi nije jasno, pitala bi ministra da se obrati, da dođe među nas u Čačak, među radnike, da vidi šta se ovde sve dešava. Ništa ispitano nije. Znači, volela bih da samo nam ministar dođe pred nas, da vidi, da se obrate građani, da čuje naš glas. Jer stvarno ne treba sve verovati direktorima. Ja bih zamolila da pod hitnost neko dođe da posluša ovaj narod. Ovaj jadan i bedan narod što je ostao na ulici. Mi smo mogli da postojimo i dalje. Imali smo proizvodni program. Radnici bi radili, odrađivali svoj deo posla. Znači, ono, samo da je bila organizacija na nivou isključitava. Ovo je još jedan u nizu brojnih protesta gde okupljeni radnici i dalje ne uspevaju da dođu do nadležnih kako bi ušli u halski prostor i pristupili svojim radnim mestima. Mi očekujemo jedan sastanak u vladi Republike Srbije koji je zakazan za ovu sedmicu, gde ćemo doći do jednog rešenja. Verovatno ćemo doći do rešenja, jednog dobrog rešenja za radnike kako bi sačuvali. Ovo je i cilj naš, ovo je naša jedna borba da se sačuvaju radna mesta radnika. Istrajni u svojoj borbi, radnici će narednih dana formirati i radni tim koji će koordinisati i rukovoditi daljim aktivnostima. Kao što ste imali priliku da čujete, radnici su uporni u svom jedinom zahtjevu i cilju da se nastavi proizvodnja i sa novim rukovodstvom, kao i da se isplate za ostale plate i doprinosi kojim se duguju. A da podsjetimo, ova fabrika osnovana je daleke 1953. godine i bavi se proizvodnjom alata koji su izvozili i u zemljama u regionu. A također deo fabričkih pogona bavi se i vojnom industrijom.